Dobro jutro, dobri ljudi. Privodimo kraju i ovu radnu nedelju. Ulazimo u mart mesec. Proleće uveliko u toku. Jutro sam slušao kod Marka, njegovog gosta, koji je rekao da smo zimu ispratili. A ispraćamo i ovu radnu nedelju. I pošto je petak, vreme je da se malo ispričamo, da vidimo kako smo i šta je novo na našoj društveno-političkoj sceni. A u drugom delu ćemo se pozabaviti malo i našom decom, Srđo. Joj, moramo. Dobro, to da, treba decom, da, dobro jutro. Pa evo, čerka nam je hrkala, ima treći krajnik, taj famozni, i što me ti pitaš šta je treći, ja kažem, ne znam ni prva dva šta su, da. Kako izgledaju, ali to nam trenutno ono pravi problem, ne znam. Ne može da spava, hrče. Išli smo kod doktora, da, dobili smo neku terapiju, ali to je... Da. Borba Muka. Za život. I sad, znači, treći krajnik je plus sve ovo što svakodnevno živimo, dišemo, jedemo, spavamo i sve ostalo. Što bi se reklo Expo. Ceo pak. Expo. Expo, sve smo dobro. Sve tu. I onda jedno veče mama ne spava, jedno veče tata ne spava. Kako što je najgore, ne spava dete. Ne spava dete. To je ono što je tuga. Tata i mama, ajde, tako nam je, kako nam je. Pa da, dete dobro, mora, da, da. Mada i tata, vidim, da bi mogao da nešto radi, kako mora da spava. Kako kažu avionu, prvo sebi kiseonik pa deci, jer ti ako rikneš... Jeste, nema ništa onda, nema pomoći. Tako da to je iz ugla roditelja, a opet iz ugla deteta. Moja majka nas je nagrdila juče da previše smo počeli da psujemo. E, moguće. Ništa, stajemo s tim. Da, izvinjavamo se, to nama izleti, moguće da smo se malo i opustili. Živi program, živi ljudi. A inače, za sve ove godine retke su bile psovke u razgibavanju. Naprotiv, mi smo i pre dok je Dare bio i sad kad je Srki, uvek razmišljaju o tome da je psovka nekako najlakši put da dođeš do neke fore. Nije, mislim, a nije neophodna. Ja volim sočnu psovku, ali ne uvek i konstantno, znaš, više negde da se to... To ćemo ti i ja na jednom drugom mestu, sad pravimo neke planove i onda ćemo moći, a ovo kad imamo i ekran i publiku... Ne moraš da mi namiguješ, ovde kamere sve hvataju. To ćemo mi... Niko nas nije vidio, pa nismo na radiju. Ovo je bilo Komarić, jesi vidio kako sam najavio naš novi projekat. Da se okreneš ka nekom, a kako sam mu? U stvari ja nisam trebao tebi, nego kamermanima. Da, on... Zato ima ovu koleginicu uvek neku s leve strane. Jeste, Srđe, ja nešto zanimljivo spremamo. Ako on preživi do tad, mislim, ako bude spavao, radit ćemo nešto novo, pričat ćemo o tome. Naravno da ćemo se vratiti, dakle, na život naše dece. Jovan Memedović, naš dragi kolega, inspirisao nas je jednom lepom pričom. Uporedit ćemo malo kako žive naša deca, kako žive deca po Evropi, Skandinaviji i tako dalje. Pa ćemo eto u drugom delu to da malo u ovaj petak rasteretimo, ali moramo prvo ovo naše, što se kaže, da vidimo šta je juče bilo zanimljivo na našoj političkoj sceni. Jako zanimljivo. Ono što je meni juče bilo najslađe jeste to što je predsednik ove naše male i napredne zajednice. Ali najveće u regionu. Ali, jeste, male, ali najveće u regionu. Eve vam ga komšije. Juče, tako divno i sočno, kao ti apsolke na televiziji, izvređao Šenaha, onu austrijsku lopužu. A nisam ispratio? Nisi ispratio. Šta je rekao dobro u Šenahu? Evo ovako. Prljav si, smrdiš, ne znaš se oprat. To je sledeća faza. Maminjo da dođe kao savjetnik Vučiću za sledeću fazu, a evo Srđane kaže ovako. To je, ja ne mogu da ga imitiram, stvarno. To je isto kao... Pročitaj kao transkript. Da. To je isto. Kada bih ja rekao njemu, a on je poznat po mnogo čemu u Austriji, da sam stekao utisak da je svetski prevarant i lopuža. I da su mi mnogi ljudi rekli za to. A i liči mi na belosvetskog prevaranta i poznatu lopužu iz Austrije. Rekao je srpski predsednik. A Šenah je ranije izjavio da mu se čini da je dovođenje građana autobusima u Beograd iz Republike Srpske na dan izbora instrument krađe. I razmišljam, ja naravno ovo nisam gledao, ali sam pročitao. On je to interpretirao ko šerbeđija. Međutim, čini mi se da je stao kad je bilo najslađe. Pa sam mislio da ti i ja i gledaoci nastavimo danas da vređamo Šenaha, ali da se ne zaustavimo ni tu, moj dobri prijatelju, nego da raznorazne te belosvetske lopuže, naravno iz Evrope, ne iz Kine i Rusije, nagrdimo danas i ti, slobodno i publika, i ja ću obratite se toj bagri.
Obratite im se nebiranim rečima. Naravno, psovke, rekli smo psovke, ne. Pa to kako sad? E, pa nije ni predsjednik isto ne psuje. Šta imam da ti kažem za Makrona? Da ti kažem... Francuz. Predsjednik ne psuje, ali on kad te uvredi, bolje da ti je opsovo majko. Bolje da ti je majku, majčo, on te unakazi, da. Jer vidi, on je, osim što je, pazi, kad si ti predsjednik, ti imaš jedno glasilo. Jel, predsjedničko. Da. I sad njega prate i naši ljudi u Austriji. Jeste. Sad zamisli, nije ovaj Šenak, što je Šen lučio, pa ga je predsjednik uzo na nišan. Polako se predsjednik prebacuje na Evropski parlament. Naravno! Na Tupoli, on već, počinje da autobuse seli ka Evropi. Imamo mi tamo više tih mrzitelja. Znači, Viola von Kramon. To je ono, sjeti se... Hejterka, kako... hejterska koja zna samo da mrzi. Bravo. I hejtuje. Sjeti se kako smo nekada to izgovarali, imena tih zapadnih bestidnika. Clinton, Albrightova, to kad kažeš Albrightova, to kao ne znam što... Dobro, ali ona je izgledala što bi predsjednik rekao ko lopuža nakaza... Jeste. E sad, to je bilo neka nesrećnija vremena, jel, kad smo mi bili ovdje pod bombama i to je sad... Pa smo onda izmišljali, vidi... Bogu hvala, 25 godina više bombi nema. Priče, znaš da je krenulo odmah teorije, moraš da ga ocrniš u rikverc, na primjer za Madeleine Albright, bila da je nedovoljno voljena bila ovdje u Srbiji od strane nekog našeg Dase, jel? I da je to bila osveta njena. Znači, fali nam sad zašto je Šenak... Ko je njega... Ali ima ih, kažem ti, više. Šenak se trenutno namestio, bio je šider. Hoćemo da kažemo da je peder. Sjeti se druge, za njega peder. I da nosi španske gaće. Što španske gaće? Ba, važno je da nakljukamo što više. Tako je, znači hoćemo da idemo na tu... Ne znam ko je čovjek. Idemo redom. Možda da vidimo sliku. Znači, da je buzerant. Znači, nema psovki, upravo je Srpkijeva keva, nego dajte uvrede. Pa mi Srbi smo bar carevi da uvredimo nekoga. Pogledom. Pogledom. A mi bre, ja ti kroz dobar dan opsujem majku. Bravo, druže. Dobar dan, komšija. Dobar dan. Ti znaš, da. Dobar dan, čikamare. Dobar dan i tebi. Ti, nema, ne ideš, poželeo bi joj dobar dan. Koji dobar dan, gledaš klavir da ti ne padne na glavu. Jeste, još moj brat, fantastičan glumac kad to tako donese, jeste. A onda tu jeste. I tačno ti vidim... Ja ispunjam sve usluje, sam ovi što snimaju serije, neće da daju. S njima ne možda se radi, mislim. Je li te TV serije, kad će to da se deli? Mrka kapa. Mrka kapa. Ovi iz Telekoma kažu, to će da podele. Baš nas briga, ajmo ti ja u pozorište, tamo ćemo da susrećemo. Ne vidi, sve se snimaju te serije, meso, kosti, znaš, ne veganski, tako reći. Beli bubrezi. Mi smo za salatu, beli bubrezi za poster. Znači, krastavci, paradajz, lukšar, kanepa. Kad dođemo do Kajsija, ti je glavnjak. Vreme Kajsije, na novoj. A kad je šljiva, druže, ko Milan Marić kupimo uloge. Da. Istorijske. Ti igraš šljivu. I šljivu, lično igram ja. Mare šljiva. Šljiva kroz epoku. Dakle, mi, drugo, lepo si rekao, možemo i očima majku da opsujemo, ali mi imamo rečnik širok, Vuk Karadžić nam podario. Mađari jedino imaju sočnije psovke, nego mi ne znam da si to znao. E, ali možda psovke, ali uvrede, direktne. Pa to je ipak... Znači, slobodno ono... Dajte, videli ste da je kod našeg predsjednika proradio Voja Šešelj. Što je normalno i moj otac Mika često iz mene govori. Fabrička podešavanja su uvek tu negde. Druže, ne možeš ti da pobegneš od sebe. Znaš koliko ja puta... I što si stariji, sve više ličiš na svog otca. I znaš ti kako ja sebe uhvatim ono kako sam u nekim položajima kao moj ćale, kako neke stvari izgovaram kao moj... I sad to vidim i na svom detetu. Prema tome, sve je to normalno. A naročito, kad dođeš u neke zrele godine, onda ti je drago što ličiš. Da. I onda se vraćaš korenima. Tako je. I otac je ponosan, razumeš? Ja kad ću... A Šeki sedi kući, oj to... Ne kući, u Hrtkovcima sedi. U njegovoj kući u Hrtkovci. Pokazuje tamo članovima Srpske radi, a vidi ga kad je pohodao, pa se ga slao po pivo. Ajde, dosta si im se išlih to vreme, da im se majke, majčine. Sad udi. Ajde sad knjigu jednu da napišeš, Šenah, jaje. Austrijsko. Austrijsko jaje. Kako se zove, onaj dvorac, Šomblunski pedev. Da, Šešelj, ne možeš da izgovoriš Šambrun. Šambrunski peder. Dobro ide za prodaju knjige. Tako je. Možete i vi, dragi gledaoci, po sistemu radikala, znate kako oni to rade,
Naravno da je to izmislio Voja Šešelj, ali moramo priznati da mu je ovaj čovjek najbolji đak i da ga je u mnogim stvarima prešišao. Na šta je, jeste, i on će sada ovima u Austriji da skrene pažnju, čekaj bre, ovi ni ne znaju kakav je, pa će kažu, čekaj što te ovaj dobri predsjednik tamo vređa, ba ne, nisam ja, ali on kaže da si ti lopina, on čovjek ne bi lagao, važi za neko koji izgovara isključivo istinu. Tako je. E sad možemo gledaocima da pokažemo na primjeru kako bi to trebalo da bude. Evo recimo Borelj kaže, užasnut sam pokoljem civila koji su na severu Gaze čekali hranu. I sad svi vi ovdje koji se nervirate kad mi pričamo da je u Gazi genocid, sad iskoristite priliku. Šta priča ova španska vucibatina? Bravo, Borelj, šta španska? Katalonska, izdajnik. Jel ti znaš, druže, da je on katalonac, a ne zalaže se za ocepljenje Katalonije nego za celu Španiju? Matoro laprdalo. Evo ti ga. I on nosi španske gaće. I on nosi španske gaće. Katalonske gaće. Koje god da obuče, to su španske gaće. I koju god mu bitangu dovedeš. On je našao da se bavi Bliskim istokom. Jest. Evo ti Đubre Lopovsko. Onaj njegov peder, ovaj saradnik, onaj što stalno s njim ide, onaj ćoravi, Lajčak. Jao. Ajmo nešto to na fizički, čovjek nosi naočare. Daj odmah to. Štreber. Ćoro. Onda, kad ti je to frizura kod da te krava lizala, jesi vidio Lajčakovu? Ajde, kazni se. Si vidio? Onda, ajde ga... Ono ti zoveš frizuru? Drugo, on je Slovak, ej. Pa ti znaš da, kak i Slovaci? To je skoro ko Rumuni. Skoro mali. I mi smo mali, ali oni su tek mali. A to su mali, ali su nikakvi. Ali su nikakvi. Nemo, vidi, ne ide nam ko predsjednik. On to nekako samo sipa i kao. Jeste, baca. I on ti ostavi taj, znaš, taj znak pitanja. Bolje da vam ne kažem ko je on. Jeste. Sjećaš se kako je Svečlji ovom sa Kosova rekao, tata ti je kriminalac, bre. A mama, tri tačke. Bolje da vam ne kažem. I on o svakom tako može. Šta je, ko je rekao, Marko Stepanović, to je onaj stručnjak, onaj što je... Ajde, bolje da vam ne kažem. Ali samo ću vam reći da ga pamte i onda... I onda, da. Pitajte kasirke kojima je krao žvaki kao mali loznici. Bravo. Onda, imamo, dajte ovo, Miki Aleksić, dva razreda škole. Nepismena, bitanga iz Trstenika. Loptom polomio prozor staroj gospođi kad je bio mali i kezio je se u lice. Tako je. Onda, kako se zovu ovi ostali? Pišu u lavabo u nastavničkom WC u osnovnoj školi. Zbog toga imao keca iz vladanja. Celu biografiju njegovu imao. Ništa nije nikad znao da nauči. Nikad ništa nije, pošto znaš da on samo priča kako je bila na fakultetu. Prepisivo od boljih učenika koji su danas članovi SNS. Bravo. Kažu mi ljudi. Pričali mi. Najgori đak. Imam ljude u Trsteniku. Odlično. Onda, ko je još od onih evropskih parlamentaraca što su u nemačkom parlamentu govore slovenački i hrvatski? Ma jeli? Ma vi mislite da mi ne znamo što ste tamo? To su gastarbajteri. Ima odmah onako lagano ustaški, nešto ustaški. E, to pustiš Vulina. Bravo. Vulina, ovaj kaže da je Vučić satelit, trabant. A Vulin je... Ustaže! Na Pinku kad je krenuo. Da. Odmah. Znači, ustaše... Teška artiljerija. Vidi, Hrvatima ustaše to onako, ko dobar dan. Ali može, ustaški isprdak. Jasenovac, bravo, ustaški isprdak, to je za ove nove generacije. Za ove nove generacije, vi niste ni prave ustaše. Nego ustaški isprdak. Nego ustašci. Ustaše s AliExpressa. Ustaše s AliExpressa. I ko da vam je neko more, boli me uvoz za vaše more. Loše kopije. Ko da vam je neko more, ja kupujem Solum, zabole me za vaše more. Šta ne kupio Solum? Kupio Solun od Dunjića i Švedske, stigo Solun. I još rekao Grcima, nek ostane vaše, samo ja da kupim. Da. Bravo, gazda. Odličan. A Paralija? Šta ćemo s Paralijom? O, Paralija tamo, Palma, kad spojim. Autoput će da napravi od Soluna ovamo do... I evo ovdje smo uradili 140 km novih da naši ljudi mogu lagano od Soluna do Paralije. Jorgose, kad će se završi ovo? Daj mi tanjire da polupam. Pa ide, voza se kroz Grčku autobus. I gleda od ozgo put. Fenomenal. I laže da je on to napravio. I laže da je on napravio. Evo, sad treba ove kocke s ovog Akropolja da sklanjamo. To je staro, porušeno ovdje, ko bezistan izgleda. Bravo! Si vidio trg što
ruiniraju, renoviraju. Ruiniraju ga, vidim, vidim. Nikola Pašić... Šapić se sveti četnicima, ovim partizanima. Pa on je, na primjer... U ime Misirac. Doktor Gangula je juče... Sve kaže što ima veze sa Marksom, Engelsom, Titom, komunizmom, bolševizmom. Šta je, on sve izmešao u isti koš. Ne, ne, kao to se zvalo trg Marksa i Engelsa, pa ćemo sada da vratimo... Ja kad čujem Marksa i Engelsa, dobijem ospice. Za mene sve što ima neku vrstu simbolike... Sa Marksom i Engelsom, Josipom Brozom, komunistima, bolševicima i svemu onome što je karakterisalo taj period. Taj period, to su periodi. Kome objašnjaš ono što je penetrirao u narod? Izvini, zaboravio sam. Koji neki Beograđani sa setom posmatruju, naravno, jer mnogi Beograđani su danas živi, a bili su živi i za vreme Marksa i Engelsa. Tako je. Šta sam tu ima? Lično su šaputali Marksu i Engelsu šta da pišu. Ovo je lišao neko od njih u školu. Bar neko. Šuto je loptu. Nije ni šuto, baco ruko. Pa mislim. Pa dobro, ali ne pričaš onome što ne znaš. Zamisli kad bi ja sad krenuo... Ne kandiduje, ne ideš na slagalicu ako si nepismen čoveč. Ili, evo ga, Mare smišlja svemirski projekat. Šta Mare o svemiru zna? Pa gleda malo zvezde. Gde Mare avion od papira da napraviš pa da poleti pa je uspeha, ne? Da ti kažem, ne znam ni od papira. Ali vidi, sad ako ti kreneš to... I na kraju krajeva, šta sad, smeta ti ovo, pa daj sruši, ne znam, na Avali imaju oni borići koje je Hitler, kad je bio kancelar nemački, poklonio, što to ne posečemo, ti borovi su tu... Švapski borovi. A to, Hitler poslao semenku, lično. Drugo, da li je moguće da je u isti koš svrstao Marksa, Engelsa, neki raniji period, revoluciju u Rusiji, pa onda posle toga komunizam za vreme kralja Aleksandra, Titov komunizam, odnosno socijalizam je, a? Neću, neću. Krenula investicija, nisu mogli, nemam vremena da ti objašnjavam, reci, tu su ko Marks i Engels. Ali da ti kažem, neću ovaj pismen svet koji nas gleda svaki put da davim sa istorijom kad oni ovako nešto izlupetaju. Ovaj priča o Marksu i Engelsu, Brnabićko 914. i upoređuje ubistvo Ferdinanda i dolazak evropske delegacije ovde. Okupacija OEPS-a u 24. Sedi jedan, opet ništa naprednjaci. Tačno, profesori u školi, ja verujem da su svi oni kad su bili onog... To malo što su išli. To malo što su išli. Šta je sad to? Šapiću? Ajmo usta, šta smo rekli, znači, iz kog vremena... A ja sam bio na takmičenju, dobro, ajde. Dobro. Kako ide taj tvoj... Gde je krenula revolucija? Sad trener, rukomet, odvojku, vate. U kojoj zemlji je prvo bila revolucija, Šapiću? Samo nemoj da me pitate to o komunistima, to neću pričat. Neće ni da pričat, da. A jel znaš da nije to isto? Dobro, ajde, Šapiću, neandertalci. I oni su bili komunisti. Pa ko nije? Svi su bili komunisti. Sem Draže Mihajlovića. Draže je bio car. A šta znaš o njemu? Sve najbolje. Sve najbolje. Kakav je bio ono. Počinje mi tekma, ako mogu da te ni znabadam. To je Šapić, aj ti si naš prestativac, evo ti dva. Dobro, aj tri. Tri, idi, nemoj ni dolaziti na časove, ljubim te. Odličan si, odličan. Pozdravi šefi. Šta će, nije niko luda mu da keca, on je reprezentativac, kako da ga pozdravi šefi, kakav ga vidiš. Da mu daš keca, šta? Zovu te iz Saveza. Daj, pusti ovog našeg, on baca loptu. Znaš kako igra čovječ. Da, stvarno, on je bio najbolji strelac. Ikad svih vremena. I to je odlično. Treba je da bude, ostane u vaterpolu. A neće se nikad politikom baviti, daj mu dvojku. Evo ti ga sad. Ajde. Al nam ga utera. Udri glavom, nećeš na fakultet. Da. Znaš? Čovjek sportista, neće, šta će mu škola? Neće se nikad baviti. I eto ti ga sad. Sjajno. Dakle, uvredimo te belosvetske bitange. Recimo im ono što treba da čuju. Juče razmišljam, Srđo, zlobna mi se duša malo radovala. Razmišljam juče, evo neka vidi sad Evropa. Koga su gurali preko jedne decenije ovde i da nam reši, koji se ovo da nam reši? Eto, počeo i vas da vređa. Ali vidi, super. Dosta je guzio nas, 10 godina. Tako je, tako je. 12, šta 10? Neko oni osjete, muko moja pređe na drugoga. Na kraju krajeva, to smo videli sad sa ovim, kako je objašnjavao, ja sam rekao, ako ćemo ostavimo uticaj Rusije, evo, onda ćemo i nekih drugih zemalja, nemoj, povrati me, molim te. Kad sam rekao, čiji još maligni uticaj postoji? Da, oni su bili samo... Oni su, nemoj, molim. Nemoj to da otkrivaš. Nemoj da Aca kaže, ono
vodu otkrivaš, čovjek. Da, ne. I vidio si kako je bio ponosan, ali sam im... On sad kad ode, kaže, svi ćete prođete ko ovaj, kako se zove ovaj Šumider što ga izvređa? Šider. Šider, ne, ovaj sad... A sad je Šenah ovaj, da, da. Šenah, to je samo na Š krenuo. I oba austrijska lopova. Znači... Ma šta lopova? Lopuže! Razbija te Austrijanci. Kak, šta im radi? Da ti kažem, ja odavno znam, a i ti ja često putujemo, da je Austrija zemlja ogrzla u kriminalu i korupciji. Vidi, tamo čuvaš novčanik. Vidi. Lakše ti u Meksiko City-u da prošetaš nego po Beču srećom, ili Salzburgu. Ima puno naših pa doznamo gde su lopovi. Sva sreća. Oni kažu evo ga, ovaj naš krade. Ne kradu ni naši, bato. Mislim, ne, ne, kradu, ne naši, ne. Nego ovi, oni Austrijanci. Ovaj Šider. Šenah. Šenah. Viola von Kramon. Pa ona nije iz Austrije. Pa boli nas uvo. A ona tek. A ona tek, pa to sve mrzitelji Srbije. Vrh piramide. Pa sve mrzitelji. To ti kaže, pa šta misliš da se Srbija mrzi za džabe? E sad, dajte da razmislimo ti ja, Burazeru. Šta misliš, aj zamisli sad nekog od tih europarlamentaraca ili uopšte tih političara sa zapada. I ja mislim, da li veruješ da oni čim ujutru ustanu, pre kafe i doručka, oni smišljaju danas kako da mrze Srbiju? Nego šta? Ceo da. I sedi i on... A zašto? Znaš zašto, Marija? Pa ja znam, nije jasno. Što ne mrze neku zemlju koja je u problemu, koja nema novca, koja se ne razvije? Zašto, Marija? Pa zato tu kao sažaljenje. Mi stalno kukamo, kaže, ne damo vam da igrate na dve stolice, a mi kao Jean-Claude Van Damme, špaga na dve stolice, Burazir. Ovako raskrećeni. I napred još. I na, i, ne, ne, ispružimo. I na treću se i na treću, nogu, što se kaže, pa tronožac, naš predsjednik. Rusija, Kina, Zapad. To sam i mislio, Mare. To sam takvu sliku... Sve tri noge. Tako je, tako je. Sve četiri krute. Jel? Sve tri noge razvuku u špagu. Razume, ali funkcioniše. I radi to. Jel da, bio da, vidi se da radi. Jel se zahvalio na prijateljstvo? Jest. Ovih godina malo je sprečen, dve godine poslije. Evo Zelenski, evo ga, kaže Bojan. Nećete da kažete koliko ga je Zelenski nahvalio. Jeste. Zahvalio se za sve što Srbija radi za Ukrajinu, poput slanja oružja, humanitarne pomoći, posete... Nije Zelenski pomenuo slanje oružja, da budemo i tu iskreni. Nije. Ali namignuo. Koja pevi? E, hvala ti za one knjige. I humanitarnu pomoć. Da, da. Da, vidi, ko zna šta mi još ne znamo. Pa mi smo skoro, druže, saznali da su naši vojnici na Sinaju i u Ukrajini. Ko zna, možda smo mi najbolji saveznik Ukrajine, a šatro ne uvodimo Rusiji sankcije. Pa tamo ratuju naši protiv naših. U bukvalnom smislu. Neka, neka. A mi naoružavamo. Uuu, lepot. Vidi, ti moraš uz to vrtu... Dok nam vraća stradaju, nama budžet raste. Pa rekao predsjednik, žete pa što ne proizvodimo. Jesi čuo šta je rekao za 10 godina budžet? 140 do 150 milijardi će biti BDP, bruto domaći proizvod, dame i go... A mi nećemo imati tolike sefove da držimo... Nemamo gde da držimo pare. Nema. Ja sad razmišljam šta nam je činiti. Treba polako da počnemo da se pripremamo na suficit novca, jer suficit je, Marko, opasan kao i deficit. Isto možda napravi probleme. Jeste, Norveška imala te probleme kad je otkrila naftu, u jednom trenutku je toliko to krenulo da stiže i onda su se Norvežani, budale, umjesto da su ulagali lepu infrastrukturu i neke druge stvari... Kupe solun. Kupe solun. Oni su, budale, kažem, napravili državni penzioni fond. Formiran je tako da u njega možda uđe novca koliko hoćeš i sad je trenutno došla situacija da svaki Norvežanin u tom fondu ima, čini mi se, 250.000 dolara. Jao, genijalno. Znači, oni su ubacili pare za ove koji nikad taj novac neće dobiti penzionere, jel? I klepaju sad od njih. Ne. Oni su tu lovu koju su zarađivali. Dobro. Sklanjali za svoje sugrađane. I uzeli od njih. Ne. Nego njihovi sugrađani, kad dođu u penziju, koriste taj novac i u penziju uživaju bolje nego kad su bili deca. Dobro, dobro, ali čekaj, ali digli su im odlazak u penziju na 98 godina. Ne, evo. Smanjuje se. Čak se razmišlja o tome da radna nedelja traje 4 dana u nekim državama. A u nekim zemljama je veće radno vreme 6 sati. Dobro, izvini. I, verovo ili ne, Srđane, produktivnost nije opala. Iako je skraćeno, što će reći, znaju šta rade. A čekaj, kako onda ovi koji su na vlasti da uzmu te pare od naroda? E, to je sad ono na što je najluđe, druže. U tome je keč. Ovi koji su na vlast, dobro, žive od plate. Čije plate? Svoje. Ako od svoje plate žive? Samo od svoje plate.
ali to su uglavnom ostvareni. Ali imaju 5-6 plata ko Bajatović? Nemaju, nego su uglavnom ostvareni ljudi sa uspešnim karijerama, svojim firmama, materijalno obezbeđeni, pa onda uđu da se bave politikom, da pomognu svom društvu i državi. Mislim, vidim da me belo gledaš, znam da ništa nije jasno, nije ni meni. I gde će da ih odvede takav sistem? To ti družu svoja četiri zida tako. To ti možda radiš, znaš, sa, ono, a vidjet ćeš tako tek, da razgovaraš, a ne sa mnom. Vidjet ćeš, ajde, bre, vidjet ćeš tek posle koliko su bizarni u svemu tome, šta sve rade sa decom. Ti ćeš da se šokiraš, i ja isto. Ja sam vidio neku nastranu deca ministarku saobraćaja, neka nastrana žena, ministarka saobraćaja, ne znam, Finske, snimili je u 11 uveče, sama čeka metro. Kako bre, sama? Sama na, stoji, čeka. Silovaće je neko. Jel bila u mini suki? Još ako je mini suki, onda izaziva. Ja sam mislio rotacija, nešto da ima... A, to misliš službenik državni šeta sa... Pa koji moj si ti... Pa vidi, druže, ako se nikome nije zamerila i savjesno radila... Kod nas treći zamenik savjetnika... Sedne u limuzinu. Znam, zato ti nije jasno. Jer, hoćeš da kažeš, što si dolazio čoveče na vlast ako ne znaš da se obogatiš? Ako mi ne znamo da si se ti obogatio. I to svi da vide. Ne, što je ti pričaš, kako se to radi? Bajatović style. Dobro. Ti dođeš da, i pričaš o skromnosti kao na migoj, a imaš čukicu od 200.000 daš mu razvjeru. Baš onako. Šta, meni ne treba puno za život. Meni da ti gaje, kad mi legne platice, razumeš? Vidiš? Meni za život puno ne treba, ja malo dve, jedem. Dve, tri place i meni dođe. Dve, tri platice. Ovako. Ove 14 ostalih odvaja za crne dane. Za deci, za štek, za školovanje. A u humanitarne svrhe? Pa dam muzičarima. Da, da, i to dam. Da, 100-200 evra. Kome ja odlučim da će da jede ovog meseca. Prema tome, vidjet ćemo šta rade te belosvetske lopuže. Vređajte ih ovoga jutra, samo bez psovki, ali dajte, srpski jezik je bogat, dajte, iskoristite mogućnost, jer dosta su nam oni solili pamet. I u ostalom, Srđane, šta hoće ta Evropa više od nas? Šta hoćete vi više od nas? Mislim, oni ti kao, s njima imaš uvoz, izvoz, najveći, o, i odmah bi oni, ne znam, ovdje da nam odlučuju šta bismo mi. Ne razumijem, a mi vodimo samostalnu politiku. Evo, tražio si, evo ti ga, ovaj rad za peticu. Ajmo. Dobro jutro, momci. Taj austrijski denucijant, taj dokazani srbomrzac, ljudska prikaza, u svom selu je dobro poznat meštanima koji ga ne zovu po imenu, nego nadimku Vepar Nepar. Pa sami zaključite. E, to je radikalski. Veliki ala... pozdrav od Teofila. Teofile, kog pedofila? Kog pedofila? Prvo pa muško moj Teofile. U glavu, odmah. Ala, e, ovo je radikalski. Ovo je Šešeljevski. Tako je, ovo da pročitaš, jeste vi pisali za srpsku reč? Časna srpska reč, da i ako sad pišete za Informer... Ne, ovo je, ne, ovo je prepismeno za Informer. Ipak je ovo za, da. Informer, jednu reč pa ono... Tako je njih uvežbavo Vojvoda nekad, jel? Sjetimo se Vjerice Radete i... Ubaca kletve ko u Harry Potteru, čoveče. One Nataša Jovanović... Kači 15. koleno. To. A naravno da je tu Vučić najbolji đak. Da se ne lažemo. Ej. I da, i vidimo. Najbolji đak svih škola, čoveče. Da. Ajmo dakle da uvredimo te barabe. Šenah, a ne Stefan, tačno su i Austrijanci nastali od Srba. Dobro, i to mu je dobra uvreda, da su i oni nastali od Srba. Tirolsko-jodlerski derpe Šenah. Sjećaš se u Crnom bombarderu kada je emisija Pljuni predsjednika. I onda se oni uključuju svi redom i pljuju tadašnjeg predsjednika koji je već u filmu predsjednik Bata Stojković. I uglavnom, to je najbolje, tako i mi ovoga jutra. Slušaj, dečko, želim da ti kažem da je Šenah prljava fašistička svinja. Šta si našo, čitaj? Šenah. Vređaj. Šenah, užeglo Mozartovo mudo. Ja, tako. To i miris ima, ta... Kaže, momci, a sa kurcem iz Austrije je bio na... Sebastian... Fin neki čovek. Če da robija, bre, čovek. Malo neke probleme pravi. On stvarno više, ko da je legenda 90-ih, a ne? Za više tužbi nego Dragan Jevučićević. Kad je on bio u Austriji, mi smo sa Austrijom divno sarađivali. Tad nije bilo austrijskih lopova. Kako su se on i Vučić prepoznali na prvu, a? A desničar, stari. Da, a ovo sad su druže došli ovi... znaš ko je došao? Zeleni, levi... Žuti, joj, što ne ekologija. Volim, ekologija, ljudska prava, znaš šta, palci i ono uz palci što ide, je?
Gde si ovu danas našao da pričam o ovom bez psovki, majko? Ba, nema... Francuski Edipovac Macron. To. Ujedi. Dodao još nešto, ali ne mogu. Ujedite ga. Mada on Macrona gotivi. To mu je drugar. Znaš da oni noću pričaju da je rekao da noću, kaže nekad do 12 do 1. Samo noću s Francuzima. Dahće mu slušalicu jedan drugom. Znaš, da. Ogovaraju Miloša Francuzima. Ovo verovatno, ovaj slinavi babo, to nisi mogao da pročitaš za Macrona, jel? Pa ne mogu to, jel? Gledajte da sastavite uvredu tako da možemo da je pročitamo, jel? I da prevedemo na nemački. Jeste, da je dozvoljeno bar za YouTube, znate. Ivan kaže i Turci su nastali od Srba. Tako je. Bečki konjušar Šenah. To može i Šenah i Šider i udrite sve ove koji su dolazili ovde da pričaju o izbornoj krađi. Bože, što ovaj naš narod lepo vređa. Jel da? Da. Znao sam. Baš onako pogađati. Moraš priznati da znam mentalitet našeg naroda. Tačno znam šta će da im legne. Ovo poređenje sa predsednikom raskrečenim na tri stolice je toliko slikovito. I navodi me na pomisao da koliko god stabilno mogao izgledati oslonac na tri tačke, ipak čitava ta skalamerija zavisi od toga koliko dugo predsednik može da održi erekciju. Da bi i treća noga bila tamo gde... 11 godina održao. Ja bih rekao da su ono dve te noge, leva i desna, Kina i Rusija, a ova srednja noga Evropi. I Americi. Bravo. Jel u redu to? Može. Pa ko šta voli. A on kao na rektalnom pregledu. Naravno da je desna noga uvek uz Rusiju, a levo uz Kinu, srce na levoj strani. A kažem, srednja noga, da srednju nogu damo Evropi. Dao sam ti sve, sve sam ti dao. Eto, tako se spram njih i odnosi. Bravo. Šenah... Erekciju održava na Brkinu tinkturu. Znaš onaj što mu je nudio? Brka. Brka, onaj što mu je nudio predsjedniče od ovoga, meni to ne treba. Šta ću mi, ja sam s tim završio davno. Šenah, jahačko basice, Šider, gura, crva, usmrdljiv sir. Aha, dobro. Frigidna karakondžula von der Leyen. Oko diktijska vežba. Pa nije, druže, pretero si malo, da, pretero si. Kaže, Milan, jel ovo nije, ovaj, jel ovo nije Evropa, ta stara... Pa nemaš, mnogo je psovki. Pa nemaš jednu reč, čoveče. Na svakoj strani imaš po jednu svinju. Zašta da se uhvatim? Kaže, plivat će Šenah sa Bauerom za časni krst kad mu vreme nije. Bravo, bravo. Naš Nebojša. Evo ga šta kaže. Srednja noga upala u med, kaže Atila. Svi su nastali od Srba, a krije se i da su faraoni potomci prvih Srba. Nego šta? Pa vidi, one piramide, pa to zidarsko umeće se osjeća danas kod Vesića, kod Šapića. Jer ovi kad su zidali piramide, oni su rekli samo da ne podsjeća na komuniste koji će doći za par hiljada godina. Tako je. Španski ptarši. Borelj. Da. Što već je taj šiptar iz Slovačke, Lajčak i onaj ptarši. Šenah, pobačena germanska... Furstija, šta god to bilo. Au, majku mu, što ste gada narod. Daće i Evropa nama srednju nogu, ako nastavimo da se oslanjamo na tri tačke. Ja bi jedino, sve se slažem, Niko, samo bih dodao. Bojim se da će nam i Rusija i Kina, i Evropa i Amerika dati srednju nogu ako ovako nastavimo. Idemo dalje. Kaže, postali ste drugi Pink i 4-5 znakova pitanja. Pa nije drugi, prvi. To sam teo da kažem. Prvi, brate. A danas se takmičimo sa Jovanom Jeremić. Normalno. Tako je. E, dobro, možda si pretero da smo ono, a? Danas, da, ko nas danas gleda, šta to, 300-600 hiljada ljudi. Ništa naročito. Pa vidi, koliko nju gleda, miliona. Pišu doktorske radove. Šepava, elokventna, neobrazovana, anoreksična hijena. Odlično. U šta mu je sve? Hijena. Šta smo mi sve ovde Srđane bili? Mi građani Srbije. Da li možemo uopšte da se setimo kako smo nas vređali? U strane koga? Ko nas je vređali? U strane predsednika. Hijene, lešinari, besprizornici, nasilnici, plaćenici, izdajnici. To je redovno. Šta smo sve? Podsjetite i nas šta smo. Uvredite i nas ako vam je lakše. Da ne budu samo Evropljani barabi. Mi smo, realno, on nas stavlja u isti koš. Evropske parlamentarce, opoziciju, nas iz ovih medija, znači zapravo ove građane, zapravo svakoga ko nije na toj strani. Tako da možete... Pa i neke svoje. Pa i čak i neke svoje ili svoje bivše. Da. Uvredite i nas, bre. Pa svi smo mi bagra. Pa čim smo ovde i sarađujemo sa
jel, ovim svi ljudima, smo mi, izdajnicima. Jeste, jeste. Znaš. I gde možda čuješ tog Šena Hašidera i ostale? Samo kod nas ovde, evo, samo u tajkunskim medijima. Viš, možeš da vređaš ovako, Macron drugo Francuz. Bravo, ako imaš drugo Srbijanca, drugo... Odlično. Njihov prag tolerancije na uvrede je visok, tako da bez PM ništa. Ajdu PM, jel? Ignorišete ko Vučić Evropu. Dragane, kako pom baš ne ignoriše, on ih secira. Da, da, gotovo, kako ignorisanje. On će da im uzme pare, pa da ih izređa. Ja mislim da je on njima zapretio, ljudi, samo da znate, autobusi su spremni, pravimo manjinsku srpsku stranku u Evropi, ulazimo u parlament. Mm-hmm. Pa da vas vidim na tom evropskom takmičenju. Trebalo bi naši ljudi, ono, recimo u Austriji, da se bolje malo organizuju, toliki narod tamo, bre, nemate jednu političku organizaciju, nacionalnu manjinu, šta god, da im upadnemo tamo, da rasturimo to. Nemačka, Austrija, Švajcarska, to sve da se poveže i Vučić bude kao neka srpska lista za Evropu. Jeste. Nosilac liste. Nosilac liste za Evropu. Pokret. Za svu evropsku decu. Pokret za narod, državu i Evropu. Ne, prvo mora da uđe kao stranka, a onda pravi široki evropski pokret. Može. Gde su on, SPS i vidjet ćemo ko je još od evropskih. Kaže Arsen, ima sve tri strane da nas nataknu na iste, pa da se vijorimo kao zastava. Da, da, da. Nećemo imati koji deo da se vijori, sve zateg za sve to. Za, pa će da se menjaju. Ko kad izgoriš na moru, sav si, a? Sjećaš se ono, sad ćemo mi, jel beše film do koske, sad ćemo mi da te maltretiramo. Malo ja, pa malo on, pa ćemo se takmičimo ko može bolje. Sve u svemu, ja da sam na tvojom mjestu, ja bi išao odavde. E tak, a mi, a Rusi, braćo, a vi? Pa ne znam, druže, vidim ja ti sa, sad Putin jedan dan. Alo, Vladimir, evo mene posle 2,5 godine. A ti vidim sa Zelenskim, ono... Šta kaže, šta imamo ovde? Kaže Zelenski, a Putin na kompu čita. A sad ću da ti ja nađem to odmah i Putin mu pošalje sliku na Viber. Screenshot, šta je ovo, Aleksandar? Pošalje sliku na Viber. Inače, juče je naš predsednik... Otprati ga na Instagram. Naš predsednik rekao, ništa nisam potpisao sa Zelenskim. Ja sam majstor za implementaciju stručnjaka. On ko da je nepismen čoveč. Ne, neće. Ma ja bi sve to dogovorio, ali na reč. Šta hoćete da mi? Donesu papir. Šta vi hoćete? Pa vidi, mi bi da nam završiš ove stvarčice na Kosovo. Može. Šta hoćeš? Evo ti potpiši. Šta konkretno ko da potpiše? Bože, sačuvaj. Slušaj, ja ću da kažem da smo mi pobedili da oni mogu da se švrćkaju po Srbiji da vide šta se izgleda. Ništa nije potpisano, a ti svoje radiš. Dobro, šta bi dalje? Vidi, u Ukrajini fali malo oružja, nema problema. Šalju ljudima. E, odlično, znači uvećeš i sankcije Rusiji. Da, zvanično ne. Pa kako sad zvanično ne? Daješ lovu, humanitarnu pomoć na oružanje. Kako god da treba. Zelenski te voli, ko da si u ratu si. Ja ga obožavam, ko da mi je brat. Zajedno, mislim, na istoj strani. Pa jesmo. Pa dobro, onda šta te košta uvedeš i Rusiji sankcije, čisto da te ne kecaju? To ne mogu. Sve da mi tražiš, to ne. Ali vidi, sve što ti treba zovi, hoćeš granate, hoćeš, vidi. Dobro. Gađaj ti vi njih, rokaj. I znaš šta bi još Aco mogao da nam istrčiš u susret? Sve, šta mu reći? Vidi, vidiš, ovi sklanjaju svo stanovništvo iz Gaze. Pa hoće tamo na Sinaju, to je granica Egipat-Gaza. Hoćeš da zidaju ovi moji? Ma jok, to ćeš u sljedećoj fazi. Nego pošleš malo vojske tamo, pričuvaju mir. Da počiste ovo. Ba, mislim... Vidi. Hoćeš samo oružje ili ljudstvo? Ne, najbolje je, znaš šta, nek budu tvoji na granici u prvim redom. E, dobro. I slušaj, kad ovi iz Gaze krenu ka Egiptu, nemajte milost. Ma kakve milost? Vi šta im Izrael radi? Pogledaj, da ti pustim na telefonu snima kad su imali demonstracije ovde u centru grada, šta sam im radio. Gledaj, da. To su moji i biju. Razumeš? Imaš onu policiju. To, vidiš ti, s tobom je lepo sarađivati. Ti jedino znači nešto da potpišeš, a sve ispunjavaš. Voli me ruka, nešto. A i ne bi zbog dokaza jednog dana da neko kaže potpisu si. Ja sam uvaljivo. Dobro. I onda krenuo da tiši. Mi, slušaj, znam ja ovog debelog Dačića, on će sve da ti potpiše što treba. Da njega tovarim. A ona mu tamo... Ova, bre, premijerka. Ona ne zna, ona nema, ne zna se potpiše. A meni sve jedno ko će potpiše. Važno mi je da ti to implementiraš. Ivica, on mi dođe ko šupa, u njega sve gura. Dobro. Ali implementirat ćemo to. Što više ulaze u posao, sve tiše priče. Važi. Niko, važi. Jeli, onaj koga. Jeli, a kaži, okej, a gde da uplatim? Ti nemaš ni jedan račun u inostranstvu. Nemam, ja sam golja. Samo jeli ima neko od familije? Daj kofer ovo mom. A... Marku Đuriću. Okej. Pa mu namigne. Da. Okej. Ajde, ništa. Ajde, dobro. Šta ste se dogovorili? Mi ostajemo Srbija i dalje. Srbija neće nikad pristati, ništa. Jer mi smo slobodarska zemlja, vodimo svoju politiku. Sami odlučujemo, neće nam ovi odlučivati. Onda pitaju Evropljane, šta vi mislite? Ne, ali ona je odlasno. Zove.
kis, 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 ljubi, ljubi, ča, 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 ča. Ajde, druga linija, druga linija. Pitao je Evropu, a šta vi mislite o ovoj saradnji sa Srbijom? Srbija je nezavisna država, mi tu ne možemo ništa. Ok, mi se nadamo jednom razgovoru, dogovoru između dve strane. Neka oni sebe da se dogovore, mi smo tu da posredujemo. Nećemo mi nikome ništa da namećemo. Sve je rešeno. Sve je rešeno. Ajmo na reklame, Mare. Ajmo na reklame. 946. Eto, tako otprilike to izgleda. I posle pauze, a i dok mi odmaramo malo, vi odmaramo se, da me opet ne isprave, vi vređajte. Vređajte slobodno tu banditsku Evropu, a s druge strane, jer šta ćemo mi tamo? A s druge strane ćemo krenuti, dakle, i temu o tome kako to odrastaju naša deca, kako odrastaju deca u Evropi i svetu, pa da to malo uporedimo. Pauza, pa nastavljamo dalje. Idemo dalje sa razgibavanjem. Kao što rekao smo u prethodnom delu, Jovan Memedović, autor emisije Sasvim prirodno, boravio je u Norveškoj. Opet ta Norveška o kojoj smo malo prepričali, o tom penzijonom fondu. Imao sam neki upit za Norvešku, ali niko se ne javlja više, tako da isto, ta Norveška, sad ćemo njih da nađemo. Eto ta Norveška, recimo, kako je ona to svoje zlato, a to je nafta, na koji način ga je koristila. Prvo kad je otkrila, pa su tu dolazile strane kompanije, pa su onda oni vrlo pažljivo gledali kako te bušotine funkcionišu. Pa su onda vrlo brzo norveške firme sve to preuzele, pa kad je tolika lova krenula, napravljen je i taj penzioni fond. Hoću ti reći, to svoje blago su držali u državi, vrlo pametno, čak i ako je u okeanu, vodili računa kako sa naftom rade, i tako dalje, i zato su tu gde su. Jesu oni beše poklonili Rusima posle svoje naftne izvore? Nisu. Koliko znam, nisu. A ne, to smo mi, izvini. Zaboravili ste. Koliko znam, to da, mi smo tada prodali NIS, hvala doktoru Koštunici, prodali NIS Rusima u vrednostima u kojima su prodate i tadašnje zgrade Robne kuće Beograda. Ali znaš zašto? Zašto su ni braća? Pa jel možeš ti bratu da naplatiš? Po nabavnoj cijeli. Evo, kad ja tebi donosim rađu i ti se ubi da platiš, a meni neprijatno da uzmem. I onda na kraju ti... Ali uzmeš džubre jedan. Nemoj da lažeš ovaj narod. Šalim se, nije, neće da uzme pare. Ali dobro, zgodno mi je bilo da te... Da, da. I onda ajde, kaj, dobro, aj Srki. I Srki onda da neku, na primjer, ja mu dam dve flaše, on plati jednu. Ja vam plati tri. Neki ide živ. Aj. Evo ti, hoćeš i NIS. Isto, neću, Mare, šta će mi? Isto moj mlađi brat. Uzmi naftu. I, voleo bi, kaže, Mare, imam kod tebe od svake po jednu. Ja kažem, pa dođi, uzmi. Kaže, ja ću plaćati. Bože, sačuvaj. Ne, Mare, vidi, da ti kažem, ti si jedan preduzetnik koji sa bratom Andrejom to sve vodi. Ali da ti vodiš državu i sada da ti kažeš, e, evo ti uzmi 100 flaša, uzmi 500 flaša. Uzmi 500. Malo je glupo. Ne može. To si dao Toto i nikom više. Pa ja to dajem svoje. Pa onda to ne može nikog se meni i Petrovića da ošteti. Tako je. A ne sad, ti si tu, ne znam, predsjednik, pa rentaš predsjedništvo za snimanje filmova za odrasle. Meni, ne znam kako ti kažem, Srđo, možda sam ja potpuno lud, ali ti ljudi koji znaju da urede svoje države tako fantastično, da njihovi građani prosto uživaju u životu tu, to je meni kao neki tako nedostižni cilj. Kako bi ja voleo da i mi kao građani imamo. A vidi, hoćeš ekologiju ili hoćeš... A ne možeš ovo, evo ti, recimo, oni imaju vladu, imaju parlament, kod njih se posle izbora, posle par dana formira vlada. Istina, sve. Ali da ti kažem, nije to jedina boleščina. Evo, Memedović je čovjek bio i kaže ovako. Poznato je da roditelji u skandinavskim zemljama imaju drugačije metode vaspitavanja, pošto ja imam familije i u Norveškoj i u Danskoj, znam. Često izvode decu da, i u Švedskoj, često izvode decu da spavaju pod otvorenim nebom. To zna, vidim. Na hladnoći i u minusu. Ajmo prvo to da vidimo. Srđane, jel ti znaš da oni, na primjer, Danci, dovezu kolica sa bebama do coffee shopa, ostave bebe na kiši, vetru, a oni uđu... Da puše travuljinu. Da puše travuljinu i piju kafu dok se deca smrzavaju kolicima. Jel ti razumeš taj deo? Nisam znao da li je Finska, Danska, Norveška, znam za taj stari običaj duvanja dok se deca... Skandinavac isti. Isti. Jes, isti. Sve su to narkomani. Da, da. Što bi rekao Vučićević, da ti ne kažem šta. Da ti ne kažem šta. Da, da. Sve go narkoman, ostavi dete napolju, a on unutra u toplom, srče kafu. I puši marihuanu. Puši marihuanu i uživa sa ženom ili sa prijateljima. Katastrofa! Ali zato u igraonici Koluvija imate zatvoreno, pečurkica vas greje, dok se deca bezbrižno igraju, vi motate. Kaže, Skandinavci smatraju najsrećniji... I rizle gratis. Pa i sad ovo.
Skandinavce smatraju najsrećnijim ljudima na svijetu. Pa zna, tako i onaj neki moj ludi Milojko što šeta selom, on je najsrećniji. Vidi, ali on je... ima i logike, ako preživi takvo detinjstvo, on je presrećan u razredu dokle je stigo. Roditelj jedno ih tamo naduvani u coffee shopu, ja sam se sam podigo, sam se doio, menio peleni, upisao školu. Završio školu. Sve. I ta, kaže, postoji ta jedna izuzetno jaka individualnost kod ljudi koji tamo žive. Kaže, na primjer, ti danskoj ženi, ako ulazite u istu prostoriju, ako je pridržiš vrata, ona možda ti kaže, alo, druže, mogu ja to i sama. Znači, to džentlmenstvo ovo naše... Ništa, svako plaća svoje. Svako plaća svoje. Nema, ti si žensko. Također, pričali smo... Znači, ako se vozim, vidim dama menja gumu u štiklama, svi mahneš, tamo posla, tamo žena uzme ono, odvrne, zavrne sve. Mada do duše i automobili su bolji pa i lakše to sve ide, ne mora ovo naše. Dobro, dobro, znači ništa nikad unosi pelet i ostalo. Ništa to, ništa, onda sljedeća... Da znam ako se zadesim tako da je sljedeća... slučajno vrata da je ne pođe. Potpuna glupost, o tome smo već jednom ovdje razgovarali, a to je da oni uopšte, kaže, bogatstvo ne pokazuju. Sramota je pokazivati bogatstvo i nema šta da ideš da kupiš trener kod 1000 eura i ne znam ovo, i da se namunjiš. A kako znaju ko je bogat? To se, pa ne znaju. Ne znaju to, svako drži za sebe, verovati, ili neko koliko zarađuje. Čekaj, kako žive tako, jebo takav život. Pa evo i opsovo sam. Pa ne, mare... Pa znam, mama izvini, ali ne vredi. Jesi ti krao da bi, radio da bi... A oni kaže, oni su manje više tu svi negde, jel? Nema tu mnogo ni siromašnih, ni... Znači komunizam, Marx i Engels, a? Nije. Prekopavaj. Nije demokratija. Misirac, donesi bagir. Demokratija je, čak previše demokratija. Aj. Previše. Bolesno je to. Rekao sam ti, žene imaju pravo na bilo šta. Ovdje malo femicid, bre, a tamo? Ne smiješ vrata da vikneš na ženu? Tamo posle. Ni na decu. A, pa na koga da vičem, sunce vam žarko? Pa, a u saobraćaju izlaziš, vadiš ne, šataru? Ne. Ma jok. Nema razloga, imaš metro, imaš Beospas, pa se vozaš lepo. Po oblacima. Gondolica iznad drveća po oblacima. Tišina, o, niko tišina, ne viče na decu. Ne viče niko. Kako bre u Luna Park? Kako kad su demonstracije? Šta onda? Nema, pa demonstracije su retke, mislim, ima ih, ali su retke. Pa i kod nas su retke. Pa i kod nas su retke, da. Pa zato što si isto dobro živi. I kratko traju. Šta kaže još Memedović? Odem u Norvešku da snimim kako funkcionišu deca tamo, odnosno vrtići pod otvorenim nebom. Pazite, 8 sati od 10 deca se napolju. Pritom, imaju neke igrice, vrlo rizične, mogu da se povrede. Pitao sam vas, pitačice, a šta ako se povrede, šta će reći roditelji? Kaže, ne, roditelji se apsolutno slažu. Pijano, naduvano, drogirano. Pa to ti kažem, roditelji u coffee shopu, e, dali smo deci da žongliraju upaljenim motornim testerama. Ma ne, bre, ne, samo, ne, neki on, evo te. Ne, mora da očas. Razredna, imaš upaljač. No, ja nisam razredna, ja sam vaspitačica. Kaže, kad sam se vratio u Srbiju, odem u vrtić i pitam vas pitačicu, jel izvodite decu malu šetnju? Ona kaže, samo kad je lepo vreme i ja bih dodao i ne zagađem vazduh. Da, znači nikad. A kad je ovako kiša, a to ne. Pa roditelji bi se bunili. Da. Zatvaraju se prozori. Isprljaće se deca, kaže Memedović. Inače, mnogi na društvenim mrežama su komentarisali ovo što je Memedović napisao, a većina roditelja je saglasna sa tim da deca treba da češće vreme provode napolje. E, tu ćemo da stanemo. Ajmo da vidimo šta se dešava ako mi našu decu pustimo napolje. Prvo, ova deca, skandinavska, ona trče po šumi. Puštena su da se igraju u prirodi. Pa ako i padnu, ništa nije strašno, jel? Što kažu nama kad smo bili klinci, ajde, malo si pao, ne možeš dalje od zemlje. Ništa strašno, jel? I na taj način funkcioniš. Gde ćemo mi našu decu da pustimo? Na ovu ulicu. Ja da pustim moje osmogodišnje dete na ulicu, gde, evo, malo pre dolazim, odlazim prvo s posla, kod mene u uličici, u kojoj druže svi mile, jedan... I pazi, pored mene su dva privatna vrtića. Ujutro je ovako, roditelja, dece. I jedan jutros. 8 ujutru, puno ovako. Tu da pustim dete. Drugo, kažem, deca se igraju u šumi, udišu vazduh, rade na svom fizičkom stanju. Gde mi da pustimo na ovaj vazduh deca da idu? Gde? Da trče?
Evo, danas idemo moja čerka i ja da proba hoverboard koji sam je kupio jer duva vetar pa je divno napolje. Samo nemoj ti da probaš. Ne, sve ostalo. Ti misliš da ima sam onaj ja klip, ne znam da li si gledao, ali baš Crnogorac u Stokholmu, novinar Crnogorske državne televizije. Mm-hmm. Da, duhovit klip, si gledao to? Nisam. A isto se čudi kao ti, ako može režija da ajde, se da uključi. Recimo, previše ima parkova, brate. To je, kako da kažem, neprimjereno mnogo parkova. Jer ja kad dođem u neki grad, ja imam naviku knut, helele. Kad dođem u veliki grad, imam naviku da da ga onjušim, da osjetim, brate, smog Velegrada, da ono malo zasmrdi, ono, potentni veliki grad. Ovo ne, ovo staneš, omirišeš. Vazduh kao na žabljaku. A nemaju smog. Oni nikad nisu čuli šta je smog. Pa Podgorica ima smog 200.000, vi 2 miliona nemate, sram vas bilo. Pa mislim, nenormalno. Oni ne znaju što su PM čestice. I neka žive u neznanju. Doduše, žive najduže u Evropi, ali sve ima svoje. Šta će im takav život? Kad stanu što grče, stanu što štede, ćamaju, kroje, prekrajaju. Evo, na primjer, znate koliko šume oni imaju? Pa to iz aviona, pa to čini mi se pola Švedske su šume, bre. I oni to ne sijeku. Oni, zamislite ovo, oni uvoze drva. A naravno ima pametnih zemalja koji im izvoze, posijeku debla, izvezu im, uzmu lijepe pare. Pa vi štedite vaše šume. Uf, što me što glava pršte. Idem na kafu. Hvala! Da, to normalno ništa to nije. Samo deo ovaj klipa, ništa to je. Nama nije jasno. Evo ti još dalje, kaže, jedna žena se onda javila da komentariše, pa kaže ovako. Radim u vrtiću u skandinavskoj zemlji. Napolju smo minimalno 3 sata zimi i proleće leto minimum 6 sati. Nekada samo ručamo unutra. Deca spavaju na otvorenom čitavu godinu po želji roditelja. Našu decu po načinu oblačenja uvek je lako prepoznati. Deca su previše obučena. Body, jedna majica, duks, hula hopke, pantalone i čim potrči, mokro i znojavo. Elem, deca nisu ništa zdravija. Prehlađena su, balava sa stomačnim virusima, ali fizički izdrživija. A to se manifestuje kasnije kao važan faktor u životu. Što će reći sve to za dete? Ako se igra na polju i od blata, svežeg vazduha, vode, malo se prehladi, duvaj nos i teraj dalje. Bravo bre, on kad ode na Survivor, on je u fazonu, a kakav luksus. Kaka lepota. Kod nas u Švedskoj. Da, dobro si pomenuo, počinje Survivor vrlo brzo, za 2-3 dana sad se odbrojava kod nas na televiziji, pa vi koji volite, verujemo da ćete uživati u novoj sezoni. Dakle, druže, moj dobri, i ovdje ja da pustim moje dete. Ima da mi živi u Srbiji, ovdje pod staklenim zvonom. Ma, ja idi, da je žena proma i napolju da se uništava. A ovdje, da. A to su srbomrsci. Oblači decu. Ne daj ovo, ne daj ono. Sjeti se kad su učiteljice učile decu kako treba džubra se baci u kantu, došli roditelji i rekli, pa ti ovaj moj bude džubretar. Džubretar, ima ko će da čisti. Uvozit ćemo radnu snagu. Kažu učiteljice, dođi. Pogledaj ovo napolju. Range Rover. To je moja budala. Sad će i mali će da idi poče da vozi. Idi sad razredno očisti šoferku. I uzme papir pa baci ispred njene ulici. Da. Boli me ovo. Pismeni pocepa, dete. Po pismenim? Šta me boli? Da si mu dala keca. Šta, treba da uči školu? Ne zna da se potpisuje. Pa predsjednik se ne potpisuje. Pa nisam je učio školu, vidi dok ne sam došao. Me. Ajde, idi u Švedsku molim. Ako ti se ovdje ne sviđa. Jeste. Genijalno. Pa napolju. Dalje kažu ljudi, kada sam došao u Švedsku i rekao vaspitačici da dete malo šmrcka zato što se kupala sinoć i možda je nisam dobro utoplio preko noći, pa je sad slinava, vaspitačica se nasmejala i rekla ne može od toga da bude. Inače, moja žena je vaspitač u Švedskoj, sve što kaže Jovan je tačno. Prema tome, ludo... Šta ne može od toga da bude? Kao nije... Ništa ne može da bude od toga što je da. Malo ostalo dete... I vi skinite se goli. Skinite ajte se napad. Vi, jeste. Znači, u našem vrtiću, kaže, trude da ih izvode koliko mogu, jedna vaspitačica na 30 dece. Inače, sam gledao Srđane isto pre neki dan, deca u Švedskoj, tužna ta deca. Gledam Srđane, kaže, treći razred ili četvrti. Koji put?
prvi put. Aha. I jedini, normalno. Dobre. I, kaže, prvi put uzimaju knjige i sad kreću udžbenici. Do sad su onako preko tableta u školi gledali to. Da će oravi dete da oči, zašto nemaju i to, klet da im štampa. Ne, imaju, se, da, imaju oni knjige, nego im uvedu posle. Isto, glupost. Srednji vek, Mare, srednji ja, vek. Gledam ja i po toj deci mojih rođaka i prijatelja, nažalost, svi imamo nekoga u inostranstvu i to mnogo njih. I gledam ja, na primjer, tu decu. Oni tamo srđeo moj do 3. i 4. razreda, deca se igraju, pa kroz igru kao nešto, tandara broć, uče. Druže moj, ti da vidiš moju Emiliju. Da im predaje. Spremna kao zapeta puška. Množenje, deljenje, latinica, ćirilica, biologija, proizvodnja hemija, uglja, proizvodnja uglja, idemo litijum, idemo patriotizam. Ja bih uveo još našoj deci predmet. Šveđani nemaju tu kulturu. Drugo, jutros, evo, baš moja čerka, jutros je ja vodim u školu. Drugo, druže moj, ti kad uzmeš njen ranac, ti, to je, evo, vežba. Pipni mene. Tako je, bravo, to je kamen. I Srki kaže, ti, Mare, počeo vežbaš. Moj, ovog nosim detetu knjige u školu. Ne, ranac je, tako je, to je odmah da dete ojača. To je ono što je za njih izlazak napolje. Tako je. Ona kad istrči iz škole, druže, sa rancem. Pod punom školskom opremom. Pod punom školskom gas, maska, šlem. Sve je sve, tu. Da. I ti vidiš, znaš kako je dete naget? Ovako je ranac vuče. I, znači šta? I ja onda, sine, idemo jedna. Napred nas. Napred nas. Mišići, dete, eno je leto. Spremna za Sinaj. Zato smo tako dobri u sportovima. Naravno. Znači, drugo, škola. To mora bude ozbiljno. Mi smo sad drugi razred. Moja bivša žena kaže moje ćerke, Emilija, ovo sad više, ovo je ozbiljno. I sad ti moraš da sama, domaći, kontrolni kadije, knjige, sve moraš da znaš sama. Ja sedim sa strane, čutim ko kurva, ne pada mi napame da učestvujem u tome, da maltretiram dete. I čemu? Učit će. Ceo život će da uče. Izvinite vi, naprednjaci, na vas se ne odnosi. Ima ceo život da uče. Daj malo tu školu. Isto, ja sam teo da predložim, ali znam ja da ćeš odmah ti da me napljuješ i da kažeš jeste pa deca da ćorave. Naprimjer, zar ne bi bilo, Srđane, normalno, kad prođe prvih nekoliko razreda, kad deca ovladaju olovkom, flomasterima, sve, knjigom i to sve, izvežbaju slova, da, naprimjer, umjesto tih idiotskih knjiga, svaka škola, odnosno svako dete u školi ima svoj mali kompjuterčić, kliki, kliki, matematika, domaći, kontrolni, srpski, kliki, kliki, knjige za čitanje, sve možda stane u ovaj mali... Kao neko e-školovanje. Ja? Kao e-školovanje. Naprimjer, već za decu od 6., 7., 8. razreda. Da ti gledao te snimke iz Norveške, Mare? Misliš da sam pod propagandu? Sad, i ovaj čovjek, ovaj brat iz Podgorice isto priča kako oni sve to tablet i ne znam, pa, priča kako ono, škola im je to poklonila i samo iz toga uče. Nema šta da nosi. Nema šta da nosi kući, nema knjiga. I to, taj tablet stoji u školi, i čekate. Najstrašnije mi kaže, kad ideš nekom na rođendan, nema skupih poklona, nego se kupuje do tipa 10 evra i to je to. Hej, štekare. Ja na dečiji rođendan, druže, kad idem, hoću kupim najveći kamiončić ako je dečak i najveća lutka ako je devojčica i kažem, napiši Ema i tata. Dobar dan, šta vam je najveća na popust? Za dečka ili devojčicu, sve jedno je. Onda ima one, a ne mogu da se bruka. Ja, vidi. Drugo, vi kako mi je dete, jesi video, znaš, naši ljudi kada, jesi video kako mu je dete obučeno, joj, pusti. Koji crveno hrst. Joj, koji crveno. Ovaj... Pa je ko cigani što rekao Nestorović. Što reče Nestorović. Da, pusti. Kao da... Ali, znaš što mi je super? Kad kupiš neko... Grozno. Neko nervira, živi u malom stanu, onda mu detetu kupiš, recimo, 3., 4. rođendan najvećeg medu plišanog koju možda nađeš. I sad kad on treba u svojih 36 kvadrata da smesti medu, koji mu zauzima, ono, dobar deo, ima autonomiju. Ovaj. Šta će ti? Pa ne treba tebi, ne nego uvali. Mislim, što kupuješ, ali ti si pokazao da si veliki džek. Ti si najveći poklon. Ej, stigo te čamare. I još kažem, ko ti je kupio najveći poklon? Te čamare. Te čam, to da pričaš kad porasteš. A odmah zezaš i ostale. A šta ti kupila tetka? Jaj, Lego kocke, će sastavljaju. Tako je. Naravno, da vidiš onda kad se odmah decu da naučimo budu materialisti. Ako mi ode u emotivnost, duhovnost, tu života nema. Samo brendirano. Vidi, ja, na primjer, evo sad je bilo polugodište, pa za odličan uspeh svi malo calnemo u knjižicu kako je to je red da se dete časti, da odmah naučimo da se to uči za lovo, ne za znanje.
boli nas uvo za znanje. Učiš za lovu i političku karijeru. I ja, druže... Ako nećeš da učiš, onda mora platiš nastavnicu. Znaš šta ja onda radim? Ja onda sačekam da svi prvo daju lovu. Baba, deda, druga baba i drugi deda dok je bio živ, striko, tetka, svi daju lovu. Sačekam naravno i mamu. I uzmeš pare? Ne. Nego. Onda ja pogledam koliko su dali, onda ja dam najviše. Jao mare, bravo. Pa ti kao u pokeru, znaš, kao to, podižem za 100. Molim lepo. Imam jake karte. Da, boga mi. I vi, naravno. Drugo, to ove zajebancije, deca si igraju. Znate gde moja Emilija provodi vreme kad je sa mnom? Prvo za kompjuterom da odštampa za Shopster naručbine. Nakon toga ide sa mnom u magacin, pakujemo flaše da ljudi dobiju svoju robu. Nekad ima puno naručbina, pa ona radi, ja joj dam dnevnicu 3000 dinara. Bravo. Znači, za razliku od švedske dece koje se bahanališu napolju, na promaj, tvoje dete u magacinu pakuje rakiju. Bravo, Mare. Zaštićeno. Zaštićeno, druže, od kiše, sunca. Svakog nevremena, vazduha. Radno odelo, ima kecelje sve, da, da. Ima, naravno, na selu rukavice. Sad, evo, počinje, Bogu hvala, lepo vreme. Kaže, tata, kad ćemo u Dragnes da uživamo? Ne, da uživamo. Prvo da se rasprema. Nismo bili mesecima. Tata, ja volim da raspremam. Videćemo. Ne nađete neke Šveđane da vam to srede, pa vi stvarno dođete samo duže. Ove nesposobne, što im se deca igraju po šumi. Ma nemoj, druže, molim. Zasniva porodicu, a gde ćete da živete? Na livadi. Na livadi. Ne treba nam. I ovako ova dva sata uđemo u neki tržni centar da se ogrebe. To. Inače onda, video sam po Kopenhagenu. Druže, znaš kakve su to zgrade? Pa to je neka staromodna forica. Da, malo, da, da. Ništa dvorište. Malo je to. Da, da. Kako bih rekao, skromno, siromašno deluje. 4-5 spratića. Joj, mani me ti nastranih što neće da se vidi da imaju love. Pa gde mi je gipsani lav, ris, tigar? Nema. Pa nema kulčine. Nema. E, onakvog simbola moći. Neverovatno. Evo šta vam radimo. Puć. I onda kaže taj Kopenhagen ima duplo veći BDP nego pola Balkana. Džabe. Pa džabe, lovak. Kad štekare, kad ništa. Gde vam je Kopenhagen na vodi? Gde vam je Expo? A? Nemate bre, nema... Pa, deca vam se igraju ajde, po šumi. Bre, ko medvede da gajite. Čo, drugo, sramota, tako se ljudi otuđuju. Dok se deca sama igraju, roditelji... Ti ne znaš da će onda pasuje, tamo ga pojede lisica medvede. Tako je. Onda, kaže, kad dete napuni 18 godina, druže... Ode odmah sam od roditelja da ih ne gleda. Da ih ne gleda više. Puste ga u kuću s 18. Ve sa 16 pita, kad ja mogu... A kaže, kad dođe taj moment, izljube se na vratima i posle toga se najavljuju... Tamo ti je grad. Posle toga se najavljuju jedni drugima na ručak i to ne prečesto. Pa čekaj, kako da združimo? Sine, pa bio si mi... Prvo, nema razdvajanja od roditelja pre 40. Čemu žurba? Evo, da ti kažem, teško mi je palo ovo dok te slušam. Znači, da mi dete 18 godina ode, bre... 20, to je... 25-30? Pa to je dete. Gde to je dete? Kako će bez mene? Nek dovede, nek prvo porodicu kad formiram, jo bre Mare. Ima da idem za njom, da mi nosim sarme. Ide. Ma ide. Da mi dete ode, šta ćemo bez dece? Čoveč. Naprimer. I onda Srđane, aj sad ti još meni pokušaj da objasniš onda ako možeš u dve reči, pre nego što uključimo ove normalne građane Srbije. Kako su onda ti ludi Skandinavci kao najsrećniji na svetu? Ludi su, nemam drugo objašnjenje. Ludi su ko zvon. Od te promaje, od hladnoće, njih nisu oni srećni, njih drma temperatura, druže moj. Naduvani još od coffee shopa, izađu, spuca ih ona hladnoća i on s osmehom na licu se paralizovao tamo. Razumeš? Srećni. Da ti ga da ostavilo im posledice. To su sve neproverene glasine, da su oni srećni. Kada smije se ko lud na brašnu, pa naravno, brat. Jer je lud. Ajde, da mi njihov mozak da se odmorim jedno 7 dana. Kažem ti jas, uvek to kao po selu imaš ili jednog ludog ili jednu ludu, što kaže. Evo je luda Nasta, šeta selo. Da, a ona, kad je vidiš, Nasto, kako si? Upala i kašika u med, razumeš, imaju tu naftu i ludi su ko zvono, promaja, ne troše na grejanje. Mislim. Da, da. Ne bi ja tad... Što kaže ovaj, ne znaš šta je smog. Ma jedni bre, pa nije život čovjek. Nije život. Nije život. Ajmo da vidimo šta kažu građani Srbije. Kopenhagenčić. Koji potpuno drugačije svoju decu odgajaju nego ovi poremećeni Skandinavci. I znaš šta još Srđane? To tek, da li moram i taj deo da ti kažem, to već svi znamo. Oni su hladni. Mnogo su hladni. A mi vreli. I tu ne ide. Ne nismo... ide, ne uklapamo se. Ne može, prevreli. Ajmo da vidimo šta kaže narod. Kaže, čerka, 7. razred, ranac, 10 kila, izgleda ko Hulk. Još samo da je ofarbam u zeleno.
Pa to ti kažem, Katarina, bre, snaga od ranca, snaga od ranca potiče. Tako je, snaga od ranca potiče i deca, da, im se kičma navikava od malih nogu. Čerko, ovde će razni pokušati da ti savijaju kičmu. Vežbaj, dušo, od malena. Kaže, moj imenjak, mene baba učila kad se posečem da se pomokrim na ranu, brže će da zaraste. Imaš sada da kupiš ove dezinfekcione. Sad sam neuništiv, imam imunitet koja je ergela konja, a smrdiš na urin. Bravo. Naša djeca plaču kad se uprljaju. Njemačka čapaju po blatu, a mama gleda. I ja moje dete pustim da čapa po baricama. Naše mame stoje i paze da obrišu ruke čim pipne pjesak. Onda, naša djeca su obučena kao za modnu pistu. Pantalone, patike, majičica, jaknica, sve na njima mora da bude tip-top. Tako da imaju 25 godina. Pa to su djeca, helankice, trenerka, majica, udri. Kaže, naravno da su hladni kad od 365 dana provedu 350 napolju. Pa normalno. I stalno šmrckaju, šmrckaju. A šmrckaju i naša deca. Vidiš, zanimljivo. Ja sve mislim, naša deca su ipak naprednije. Više ih čuvamo. Čekaj, stani bre, kako stižu ove poruke, sumanuto. Gde mi pobeže? Ne, bre. Ne, evo ti, korekcija, nisi... Ko je bio na vla... Nije Koštunica, već Tadić, odlučujući glas za prodaju, dao je Jeremić. Ne lažite javnost, korekcija izgovorenog je neophodna. Nema korekcije. Koja vlast, ko je bio premijer te godine u Srbiji? Vojislav Koštunica, čoveče Boži. A Tadić bio predsjednik? Tadić bio predsjednik, ali tad nije predsjednik radio sve. Oni su imali kohabitaciju. Tadić je zaista bio predsjednik, a Koštunica ali premijer. Ali koliko znam i on je aminovo. Ko, Tadić? Da, jeste, da. Jeste. Znači nije da je baš ako sad vi tu, evo. Ako vi sad mislite da ću ja da Tadića poštedim u odnosu na Koštunicu, ne. Ne, ne. Skandinavska Romanija. Vidim da je ovo, je li nam to ključno ko je to uradio ili da smo to mi uradili i tako svoje blago prodali, aj prodali, poklonili za neki honorar starijem bratu. I za jezik kad se ujedeš da zapišaš ran. Dobro, da. Tako je, druže. Gde su sve one stare, dobre stvari? Kad smo mi bili deca, ja sam imao tu sreću da sam kao dete puno vremena provodio na selu. Gde su ta stara, dobra vremena? Padneš ništa, malo se posečeš. Ajoj, sad je sve zagađeno. Da, onda nije bilo. Onda kao pao si prašina, prljave ruke, usta, pa ništa mnogo strašno. Oveče. Jer od blata, kako bi ti rekao? Izađeš ujutru, vratiš se uveče. Tako je. Tu si u kraju. Brljav, prljav, izudaran. Sve u redu. Ako si igrao futbal, ja sam stalno igrao, trčao oko zgrade. Naravno. Padaš, udaraš se, lupaš. Tepraš se po drveću. E sad viš šta je tu lepota isto. Naši roditelji su mogli da ne brinu. Puste nas. Ja sam do duše živo u malom gradu, ali verujem da je u Beogradu bilo lakše. Mi smo u vojnom naselju, znači ono, preko puta kuće cveće tamo ono naselje. Imam ja ovde puno rođaka, pa sam ja kao dete mnogo vremena i u Beogradu provodio kao klinac na raspusti i znam. Znači, živelo se opušteno. Opušteno, nisi imao neku preteranu brigu. To kad sam bio klinac, recimo, pa dođem ovde, pa moj burazer Johnny i ja u tramvaj, on mlađi od mene 2 godine, i ja sam bio klinac i voze me tramvajem po Beogradu. Ja moju čerku sada pustim u tramvaj, Bože, sačuvaj. Dobro, drugi razred, malo je... Ili još gore, u autobus. Inače, kad sam... Nemoj samo uzglobni. Inače, kad sam pomenuo mog burazera Johnny, ja moram ovaj put da iskoristim priliku i da pozdravim njegovog sina, mog rođaka, Luku Stojanovića, koji me je sad na jednom porodičnom okupljanju rekao, gde si, Mare? Kaže, da me pomeneš u emisiji. Ja kažem, Luka, ljubavi. Pomenut, Luka. Pomenut. Poštovani, javlja vam se jedna učiteljica, apsolutno istina ono o čemu govorite. Svi apsurdi u našem školstvu su tačni, ali ne zaslugom prosvetnih radnika. Nas niko ne konsultuje kad se donose odluke vezane za nastavni program, udžbenike, ocenjivanje i najvažnije potrebe dece. Sve odluke donose neki ljudi u Ministarstvu prosvete koji nikada nisu ušli u učionicu i radili sa decom. Pa nisu ni hteli da budu prosveta, nego politika. Pa naravno. Njemu je zapalo Ministarstvo ovo prosvet. I on planirao da se bavi tim. To vam i uvek, sećate se pre u vreme Tita, pa uvek u svakoj instituciji je bio po jedno ovlašćeno lice. I sad ti si neki naučnik i nešto radiš, a ovlašćeno lice sedi pored tebe i nadgleda te. On nije tu da zna tvoj posao, nego da vidi da nešto ne pogrešiš politički. Molim vas, anonimno vezano za decu. U Hemijsko-prehrambenoj tehnološkoj školi u Beogradu utorak se izlila živa. U kojoj školi? Hemijsko-prehrambenoj. Prehrambenoj.
koja je veoma otrovna. Deca i zaposleni nisu obavešteni i uredno pohađaju nastavu. Možete li da urgirate da se ispita da li su deca i zaposleni otrovani i bezbedni? Hvala, kaže. Da li je to tačno? Kako da znamo? Prvo da znamo da li je to tačno. Jer mi smo ozbiljni novinari, ne možemo tako to. Što je dobar vic. Ali, ne, nego... naravno, ne možemo da iznesemo bilo šta. Ne znam šta je. E, ali slušaj ovaj naslov. Da. Uživo, sada, udarno. Nećemo doći na sednicu, sve se odlaže za dva dana. Šapić rekao da SNS i SPS danas neće biti na sednici. A, znači ništa ni danas. Mošica. Inače, ja rekoh vam i juče, danas ću da potvrdim svoje viđenje stvari, novih izbora u Beogradu će biti. Juče je Brnabićka opet rekla da hoće da se napravi vlast u Beogradu jer oni imaju većinu, a Vučić je rekao, ja ipak svoje mišljenje i dalje nisam promenio. I naravno, kao što smo Srđa i ja juče ovde pomenuli, sad će odjednom svih žele da se stvori vlast u Beogradu, svi SNS, a Vučić će da kaže, pa ja sam protiv, onda će oni kažu, upravo jaca. Ajmo na nove izbore, a pošto oni već vršljaju po gradu, druže, jasno je da... Skupljaju kapilarne. I ti će izbori biti brzo. 21. ili 28. aprila, budimo spremni. Pa čekaj, sljedeća sednica, kaže, nema kvoruma, sednica se odlaže za 3. mart. Pa to je u nedelju. To je u nedelju. Znači, u nedelju će biti, ima da rade u nedelju. I rekli su, a zato što je taj rok poslednji. Znam, nema dalje. Da, da. Kaže, deca u Holandiji ne nose knjige i nemaju domaći tokom cele osnovne škole. Od 3. razreda... Čekajte, čekajte, aj samo to da razjasnim. Srđa će sigurno da se oduševi. Kako to mislite, nemaju domaći? Pa šta rade kad dođu u kući? Igraju se. Čekaj, uživaju s roditelji. Šta da kažeš detetu kad te pita nešto glupo? Ajde, idi radi doma, idi uči. E, bravo. Ali mi smo sve naučili u školi. Onda moraš da pričaš njim. Tako je. Drugo, 4 predmeta, na primer, i ni iz jednog da nema domaći. Jesi ti sigurna, čerko, da nema? A šta imaš sutra? Tata, ukinuta mi je domaći. Kako bre, ukinuta? Da vidim ja, gde ti je razredna? Pa nema na tabletu. Veštačka inteligencija. Koji tablet? Da, ti pojma nemaš. I kaže, od 3. razreda kreću da uče, malo ozbiljnije. Do tada samo kroz igru, evo pozdrav iz Rotterdama, Srđo. A i vi pušite travu, i vi pušite travu i ostavljate decu napolju, jel? Porodi se, ostavi dete, uđe u coffee shop. Puši, pije. Dete puši kad izađeš. Poraslo dete, osamostalilo se. Zanimljivo, a ta deca tamo ne kreću da puše pre 17-18. Godine? Pa ne puštaju ih roditelji? Nije, duže budu deca. Znaš šta je isto ovde važno? Ti moraš dete što pre da ostari. Mi pravimo star mal decu. Znači, nemoj da mi se igraš dugo. Mi našem detetu, već tamo, posle godinu, godinu i po dana, ti kažeš, ajde bre, ti si velika sad bre. Dosta si se tu. A ona, sisa palac i dalje. Ustaj! Dete je tek prohodalo. Ajde bre, da radi nešto. Na hladnoću. Kupi mi pivo. Balkanac ostavi dijete vani u Švedskoj, nađu pingvina. Da li Skandinavci prave djecu u krevetu ili na panju? I traži pomoć, imaju izbore u Bosni, da li možemo da organizujemo kakve autobuse. Švedska vlada želi više knjiga u školama, pa ne znaju budale, ne znaju šta će to da im donese. Kaže, evo, otvorit ću tekst, šta kažu za knjige, pa sam ja gledao prilog na televiziji kako deca tamo uče, ali evo sad ću da otvorim ovaj tekst što ste mi poslali. Kaže, Švedska je dugo bila ponosna na svoje digitalizovane učionice. Oni, Srđane, bili ponosni. Znači, oni sad iz digitalizacije se vraćaju... U kameno doba. Kakva zaostala ekipa. Ali pokazalo se da to ima i nedostatke, pa konzervativna vlada, inače Šveđani su, ako to ne znate, izabrali naprednjake za novu vladu, želi više knjiga u školama i za to izdvojila 60 miliona evra. Pa lako je njima sad da se zajebavaju kad su digitalizaciju već prošli. Oni su sve popločali. Nemaju renoviranje trgova. Oni sad kao, pa to njima sad retro fazon. Ukidaju metro. Ukidaju metro, da, ne znam više šta će. Iživljavaju se. Dosadno. Idu peš. Idu peš. Da, oni puno pešače, idu u prirodu, zato žive preko 80 godina u proseku. Pa evo, živi pa pešači. Mama, ženo, bolje da umrem sit nego da živim gladan. Sad zamisli da pešaka treba da dođeš, pa ja bi ovde kukao bi do prvih reklama, čovječ. E sad imaš tamo verovatno kuda i da šetaš i biciklističke staze, staze za šet. Mamani me, neću da šetam, čovječ. Hoću da se vozim. Ću da spavam. Jedna Vesna kaže da njena unuka od 2,5 godine ide u vrtić u Amsterdamu. I slušaj sad ovo.
Deca su stalno na polju, bez obzira na vreme. Jednom je polomila nogu spuštajući se niz spuštalicu i sutradan, tobogan, spuštalica, dobar izraz, spuštalicu, sutradan je nastavila da odlazi u vrtić. Dakle, vaspitačice su je 3 nedelje nosale sa gipsom po sobi i po dvorištu bez reči. Isto je i ako dete kašlje ili je slinavo, ne ide u vrtić samo ako ima temperaturu. Tako je, brate mili. Tako je. I tu među... Surovo. Surovo, surovo, ali druže, ima smisla. Inače, evo pred reklame, da vam kažem, za to vreme, dok se ovi tamo po Skandinaviji pate i oni i njihova deca, moj druže, moram da te obradujem, tebe, a i sve ostale Zrenjanince ovaj put, Ministarstvo kulture je reklo, Zrenjanin će biti nacionalna prestonica kulture. Ja rekao vode. Za 2025. Ja sam ovaj tekst nazvao Kultura bez vode. Kulturna suva kultura. Suva kultura na suvomato. Ja razmišljam juče, najbolje što ste za Zrenjanin mogli da uradite, da im sad date da budu nacionalna prestonica kulture. Vidi, lakše će tu žeć da podnesu. Ne znam, kao kad bi u Etiopiji pravio sajam sveća. A bi došli tamo, muve im idu oko lica. Deca ona mala, gladna, gledaju. Pojela bi ono cveće i... Da, da. A ti kažeš, e, ajde sad ovo da pravimo. Biće vam... Ovo vam je vegansko, ne znam da li vam odgovor. E, Zrenjaninci, zaboravite vodu, ali lakše je s kulturnom. Sve ćete lakše. Ajmo 10.29, epizoda ide jako brzo, pravimo pauzu broj 2 i naravno do kraja razgovaramo sa vama. Još nekoliko minuta razgovaramo sa vama i onda idemo na vikend. Šta kaže narod? Suva kultura, imamo i most sa suvom. Pozdrav iz Zrenjanina. Sve je u Zrenjaninu suvo, ali ste bar kulturni, baš vas briga. Mare, ima dosta poruka, ti si pokrenuo tu temu, pa sad što si izrodio, to će i da tegliš. Može. Apropo potpisivanja i davanja NIS-a. Dobro. Premijer vlade Mirko Cvetković, DS, ugovor potpisali Tadić i Medveden nakon telefonske sednice vlade Srbije. Pozdrav, Zoran. Onda se ja izvinjavam. Ajde, izvinjavam se. Koja je to godina, samo ne znam, ne piše Zora, ja samo sam otvorio tu poruku. Dobro. Nisam tu hteo da otvorim, drugu sam hteo da otvorim, a kad sam već otvorio. Nisam 100% siguran i moguće je da sam pogrešio. Ako sam pogrešio, izvinjam se, to meni nije teško. Pa ne bi Koštunica dao, o Bože, Marko. Da, on je nekako bio, nije bio proruski orijentisan, jel? Pa zamislite da puštamo decu napolje na ovaj vazduh. Bože, sačuvaj. Pa treće oko bi im niklo do puberteta. Također sam vaspitač i zaista je kod mene i koleginice svake godine bila posebna stavka kako oblačiti dete. Jer smo ih uvek vodile na Kalemegdan kad god bi se ukazala prilika. Pa, što ste vodili decu? Vodili ste, sad evo, ako nemate šta, može kod mene u magacin da rade. Kod mene je dualno. Ja sam dualno već za moju čerku. Prepodne u tovara rakiju, popodne ugalj. Danju ima da radi, noću da uči, eto to je... Srbija u praksi. Ajmo dalje. Šta kaže? Pa vi ste neobavešteni. Zrenjanin ima dane piva. Kako neobavešteni? Ja vodio dane piva. Srki Ivanović i ja. Srki je radio... I ja sam bio jedne godine. I ti si bio. Jesam, jesam. Da, kako da ne. Dani piva, jeste. Kaže, sad predstavnica kulture, kućeš više beš vodu. Dobro. Jes, hvala, kad imate pivo, šta će vam voda? Deca u Francuskoj idu u školu 8 nedelja, pa 2 nedelje raspusta i tako cele školske godine. Taman se navikne da ide i onda im uvališ raspust. Evo čovjek je Branko lepo uporedio. U Norveškoj decu izvode napolje na minus dok roditelj puši travu unutra. Kod nas uvode decu u kuću na minus jer grejanje ne radi dok roditelj bije drugog roditelja takođe u kući. Pa glupo je da dete to propušta. Kaže Zoran, sve se to dešavalo decembra 2008. godine. Dobro, izvinjavam se, moja greška. Izvinjavam se. Izvinjavam se starom DSS, ovo je stari DSS. Bravo, uvredio si Vesića malo. Izvinjavam se, društvo, izvinjavam se. Ej, vi ste meni bili, ja nisam bio, uvek sam bio protiv DSS-a. Sad! Sad mi se obradovo kod najrođenima. Zamisli, Miloš Jovanović. Umesto Vučića. Ej! Kaže, Mare, ali ti si liberal. Neka, daj šta, daj, druže! Uživali bi ono. Daj, može! Voja Koštunica! Ovako, obe ruke diže. To bi, baš bi nas... Ipak je bila demokratija.
možemo mi sad da pričamo ko je koju politiku vodio, ali smo išli na izbore normalno, glasali normalno. Onda rekao da ću ovo da pomislim za Koštunicu. I meni isto. Ali vidi, i posle Vesića dođe Šapić, pa znaš, i onda... Zato ti kažem, iz ove perspektive, Voja Koštunica izgleda kao anđeo. Kad Zrenjanin bude imao dane vode, znači da su uspeli. Dobro. I da sad mi nadošlo kao dopuna za prethodnu poruku. Kao posljedica nezdravog odgoja odrastoše i Đoković, Jokić, Bogdanović, Pijetlović, braća i svi ti sportisti. A zašto? Gde je Đoković trenirao dok je bio klinac? U bazenu, bato! Ne u Švedskoj. Bez vode. Ne u Švedskoj. Ne, na polju, na otvorenu. Jel Nole šetao po šumi? Bazen bez vode. Bombe mu pada. Znači, on, a bomba. A vidiš kako smo mi, znači Šapić se natrenirao. Isprazni bazen da Nole utrči. Tako je. Razumeš, dok je Šapić na takmičenju. I šta im fali? Evo pogledaj Šapić. Ništa. Dobro, fali mu, ali to tek posle karijere. I malo bahatosti. I malo, šta je bilo, šta je bilo. Šta je? Đoković. Ništa. Evo ga jede travu sad. Ne može više ništa, gotovo. Priča 16 jezika, reketira tamo po svetu. Reketira po svetu. Jeste Jokić, Bogdanović, Pjetović, bro. Jokić iz utakmice u NBA šta radi? Hoću da vam kažem, ti momci... Triple-double, triple-double. Ti momci su se ovde čeličili, bato. Gde je švedski košarkaš? Švedski tenis, norveški tenise. Kad su oni imali neko? Rune. Jel Rune tenise? Jel on Norvežani? Ja ne znam. Čim nije prvi na svetu, ja ne poznajem. Ne znam ni ko je drugi, Mare. Znam ko je prvi i ko je uzao najviše Grand Slamova. Jer Srđane, mali smo i mi, ali ostali su još manji. Razumeš, tako da dišite vaš svet vazduh. Evo ti ga, gledam Đokovića. Pozdrav, momci. 48 godina i dalje igra. Dobro. Mare, zakucat će ti centar za socijalni rad na vrata. Otvorit će Ema i reći, e, momci, ove kutije da se odnesu. Mi smo iz... Jeste vi to ugroženo? Ljudi, ja nemam vremena. Tata, ko su ovi? Ko su ovi? Jeste vi to ugroženo, dete? Ma nemoj, dečko, da zezaš, bre. Imaš ti fakturu nekud. Curi vreme. Nju, ona se već javlja na dva mobilna. Halo. Sačke, socijalni radnik. Da. Jao, Bože. Šta vam je danas? Tata, šta će ovi socijalci? Dosadni su. Čekajte, Kajsija ili Šljiva? Teraj to čerko napolje. Kajsija ili Šljiva? Probaj, ima tu pred njima. Probaj. Dva sata kasnije iznose oni. Ajte, eto, sad znate gde smo, pa svratite. Dete im kaže, sejte, momci, popijemo po jednu, pa da idete. Imamo posla. Firma radi. Normalno. Ja ne pijem dok radi. Ajmo, ono trne. Ne pije dok radi, ona. Ne pije dok radi. Jel, Bože. Bravo. Pa naravno. Šta će mojoj osmogodišnjoj čerki da fali od 3-4 rakice? To je predsednik preporučio. Jel ti znaš da su naši neki ljudi, a ja sam to svojim očima video, kad dete ono u prvih nekoliko meseci slabo spava iz razno raznih razloga, op... A ne, kada zubi rastu. I zubi, a i grčić, ali zubi pogleda, kao namaži mu tu, kaže, kako spava. Pa napila si ga, idiotkinjo! Si ti normalna kako... Dete peva je. Lupa čaše! Plakala je. Ali bez zubića. Molila je tim životom da ne živim. Da, da. Mama, da još. Propriča. Razbija čaše. Propriča. Poče da se svađa. Da, da. Kaže, šta mu fali? Da pređemo na vino. A što si dala mu vino? Zbog zubića. Kaže, pa znaš šta, moram ja malo da se odmorim. E, neka si onda. Neka, da, da, daj mu i sedim u drobi. Kaže, sad kad si ispeva, spava 2-3 sata onako u kontinuitetu. Ovako zato. €110 u ruci. Koja šuma, koji park, gluposti. Zdrav vazduh. Norveška, ajde. Norveška. Ajde, moramo da završimo ovu... Novak je detinjstvo probao na Koponiku. Dobro, jesti, to je tačno. Ali nije ga... Tamo se odmaro od bazena da igra tenis. Ali nije ga... Nemoj, bre, Karlo, da nam rušiš, bre, mi to... Jeste, i nije ga očvrsnuo Koponik, druže, nego... Jeste, svež vazduh. Nego vreo beogradski asfalt. Hlor, hlor. To bi bilo razgibavanje za danas. Drago mi je da smo se uverili da život u toj Evropi nije ni za šta. Evo Vojvodina. Ajde. Kaže, u Vojvodini daju čaj od maka, spava dete 3 dana. Kakvi smo mi ludaci. Ozbiljno smo poremećeni i to nam je valjda sada svima jasno. A Srđane, zna se da izlečenje krene tek kad sebi priznaš da si...
U Srbiji. U Srbiji. To bi bilo razgibanje za ovu sedmicu, bili ste divni. Odmorite se fino za vikend, ovo proleće je počelo mnogo rano i valjda će biti ovako, pa uživajte malo s decom. Duva vetar, čist je vazduh, ite napolje i mi idemo da vozimo hoverboard. Ajde, budite Norvežani danas. Ajde, vidimo se narode, čao. Pozdrav.